Rekonstrukcija državnog puta prvog B reda broj 25 ili starog puta iz Kragujevca prema Beogradu preko Topole privodi se kraju. U toku su radovi na poslednjem kilometru. Na ovom putu najpre je skinut kolovoz, dve saobraćene trake su proširene pa su urađeni novi asfaltni slojevi. Radovi su počeli u maju i obuhvataju kompletnu sanaciju puta uz izgradnju novih bankina i priključaka ka kategorisanim i nekategorisanim lokalnim putevima, ali i čišćenje postojećih propusta. Na ovom putu koji je jako važan za Šumadiju, koji spaja Kragujevac i Topolu, gde smo praktično na samom kraju radova koji su podrazumevali rekonstrukciju 10 km putne infrastrukture, završavamo ovde, ostaje još 1 km da se rekonstruiše i nastavljamo dalje. U stvari, tek smo krenuli, mi smo i dalje na jednom početku. Ukupna vrednost investicije je negde oko 413 miliona dinara, tako da zaista očekujem da još budemo u situaciji normalno da se vozimo ovim putem kako smo se do sada vozili, ali mnogo prijatnije nego ranije. Prema planovima koje je odobrila vlada, više od milijardu evra će biti uloženo u Kragujevac. U toku je zamena kotlova u energetici. Gradit će se tri savremena postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, nova regionalna deponija u Vitlištu sa spalionicom i 360 km kanalizacione mreže. Grad će preko lokalnog vodovoda obezbediti da svako domaćinstvo koje nema priključak ili je ilegalno priključeno na kanalizacionu mrežu može svoj priključak da legalizuje na 30 mesečnih rata. Poseban tim biće formiran za pomoć građanima u postupku legalizacije kuća. Severna obilaznica bi trebalo da krene negde početkom sledeće godine, ja se nadam možda i do marta meseca. Čekamo još uvek izvođača da nam dostavi projekat, odnosno idejno rešenje da bismo mogli da odradimo kompletnu eksproprijaciju, ali smo vrlo blizu toga da upravo uđemo u radove za severnu obilaznicu. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture naglasio da se intenzivno radi na tome da u narednih nekoliko meseci počnu radovi na izgradnji severne obilaznice oko Kragujevca kako bi na kraju sledeće godine mogla da počne izgradnja Gruženskog koridora. Plan je da spojimo i na ovom delu koridor 10 i koridor 11 i da izmestimo tranzitni saobraćaj iz Kragujevca, objašnjava Momirović. Vrlo brzo ćemo krenuti u investiciju da prugu sa koridora 10 spojimo sa Mind Parkom, da se izgradi test pruga kako bi ovde zaista bili najkvalitetniji uslovi za investiranje u proizvodnju vozova, tramvaja i drugih šinskih sistema. Takođe, Kragujevac je jedan, ne mogu da kažem, regionalni centar. To je jedan ozbiljan industrijski mašinski centar više od 80 godina. I naravno da mi želimo to da podržimo. U Srbiji se trenutno investira i projektuje oko 1200 km samo autoputeva i brzih saobraćajnica. Pored rekonstrukcije postojeće i izgradnje nove putne infrastrukture, neophodno je raditi i na podizanju saobraćajnih standarda na teritoriji čitave zemlje, a posebno u zoni velikih gradova.